Mi smo već krenuli sa 22. sajmom knjige i grafike, kao što znate kad smo delili nagrade za kratku priču. To je bio početak ovogodišnjeg sajma knjiga. Nažalost, nismo mogli da ga uradimo onako kako smo planirali, kako smo gradili svih ovih godina, tokom februara meseca, u zatvorenom prostoru. Nego ćemo morati ovako na otvorenom prostoru, ovde ispred Doma kulture, tako da sutra krećemo sa radom. Očekujemo u toku dana da se završe štandovi, verovatno će do kraja dana da pristignu već polako i izlagači i sutra krećemo sa radom od 10 do 20 sati svakog dana do 11. da pozivamo naše sugrađane neka dođu i neka izaberu nešto. Koliko izlagača će biti ove godine prisutno? Trebalo bi da budu 12 izlagača, međutim, malo pre nam je jedan od izlagača otkazao, tako da trenutno su 11. Mi, nažalost, vrlo malo vremena smo imali za pripreme. Oni su imali malo vremena da se i one pripreme da dođu, ali jednostavno ne možemo da računamo na neki duži period. Situacija je takva da što pre treba da se uradi, kako bi moglo da se uradi, ne znamo šta će da se desi za 10-15 dana.